šećala se lepa baba, dole gore trajduna ja, iskala je k sebi para, zecala se navedala, šetala se lepa para, dole gore trajduna ja, šetala se lepa para, dole gore trajduna ja. Dobar dan, dragi gledalci, i pozdrav iz Toronta. Za sve one koji nas gledaju u Kanadi i širom sveta, moje ime je Miljana Ristić, a u našoj današnjoj emisiji imat ćete prilike da vidite dramskog pisca, filmskog i pozorišnog reditelja Sinišu Kovačevića, koji je bio gost na 35 godina Srpske nacionalne akademije u Torontu. Pogledajte kako je to izgledalo. Treba nam Evropa, u smislu umetničkih sloboda, individualnih sloboda, manjinskih prava, u smislu sindikalnog organizovanja, u smislu nečega što je kulturoški obrazac, mi smo evropski narod, ne možete negirati, dakle, influencu jednog Tomasa Mana ili, ne znam, Petrarke na srpsku kulturu, je tako? Dakle, evropljani par excellence sa svim onim, ne možete reći da Real Madrid nije evropska tekovina ili Manchester United. Nama to sve treba, apsolutno, i treba, dakle, i participacija u tom nekom prosto preuzimanju evropskog odnosa prema najmlađim i najstarijim članovima društva, prema manjinama, ne samo nacionalnim, nego i svim drugim. Dakle, sve su to sistemi vrednosti koje treba preuzimati, ali ne treba se odricati vlastitog identiteta. Ne treba tamo sa jednim kompleksom inferiornosti ići pognute glave s namerom da se poljubi Angela u ruku, ili ako ona spusti ruku, onda je malo niže, pa sa pitanje gde će ta ruka završiti. Tako da, međutim, ovog trenutka je u Srbiji taj evrofanatizam onako nevjerovatan. I sad vi imate problem političke prirode, što bi oni da smene Vučića, i ja bi da ga smene. Ali oni bi da ga smene, a da ništa njegove spoljne politike ne promene. I sad pitate onda te ljude, recimo, ja ih pitam, sad, dobro, šta? Ajde, kako? Ne možete sada na odsustvu Vučićevog šarma dobiti izbore. Koliko god on je nešarmantan i meni lično odvratan, to sad nisu argumenti. To je senzibilitet. Oni hoće Evropu, vi hoćete Evropu. Razumete? Šta je tu poenta? A ima neko da neće? Vrlo mali broj. Vrlo mali broj ljudi ovog trenutka, zato što je to, kad ste, dakle, izloženi agresivnoj medijskoj kampanji koja im kontinuo traje danima, pa nedeljama, pa mesecima, onda se taj broj osipa. I sad ima Crnogoraca među vama. Iz Crne Gore. Dobro, Crnogoraca zavičajno. Kao Šumadinaca, kao Sremaca. Pa evo, gospođa može da vam posvedoči, na primer, pre samo 10 godina broj ljudi koji se deklarisali kao Srbi bilo 66% od Crne Gore. Sad ih ima 28%. I oni koji smatraju da su Srbi krivi. E, to je problem druge vrste. Znači, i to se kruni. Tako vam i sa ovim. Znate, ta Gebersijana čuvena, da 100 puta ponovljena laž postaje istina, se prima jako dobro. I svaki dan vam serviraju tu priču da je Evropska unija rešenje za sve probleme, i onda ljudi na kraju krajeva poveruju to. A inače, u Srbiji od trenutka je prosto odsustvo svakog kriterijuma, jedna strašna kriza kriterijuma, što kaže Hamlet. Mi smo, dakle, ta neka moralna načela iz svoje vreme iščašili iz globa. Imate jednu neverovatnu situaciju da, recimo, stranac koji dođe u Srbiju ima nameru da, recimo, otvori neku fabričicu, da on dobije od države sve, bukvalno sve. Dakle, od te livade na kojoj će biti fabrika, pa se tu dovede asfaltni put, pa telefon, pa internet, pa ne znam, sve, još dobije 10.000 evra, recimo, po radnom mestu. Znači, otvori 100 radnih mesta, dobije od države 1.000.000 evra keša, razumete? A pored njega hoće da otvori fabriku neki, neću reći Srbin, nego ću reći srpski državljanin, da ne bude nedoumica, razumete? On nema ni jednu od tih beneficija. Pa to šta je to? Dakle, radi se o privrednom šovinizmu par excellence, razumete? I kad to postavite kao pitanje, dobijete odgovor, čutanje, ignoranciju. Ja, recimo, nisam bio ni na jednoj
nacionalnoj televiziji 5 godina. Vi ste ljudi modernog vremena i živite u jednoj modernoj državi. Znate li koji je uticaj medija na ljude? Jedan veliki Kanađanin, za koga vi verovatno niste čuli, zove se Marshall McLuhan, koji je... mislim na ove nove, novodošavše. Mi smo preveli jednu njegovu fantastičnu knjigu, zove se... Ne, u Srbiji su jedna prevedena. Kasnije, da. I teorija opštira, odnosno, tad smo koristili izraz za medije opštira. Našli smo srpsku reč, bili pa smo onda odustali. On vam sa jednom lakvidanom lakoćom prepoznaje značaj medija u formiranju javnog mnjenja. Ma možete šta god hoćete, pa jeste li bili svedoci kako su ovde sotonizovani Srbi na severnoameričkom kontinentu? Jedan dan, pa drugi, pa peti, pa sedmi, na kraju, ne znam, kad neko ubije Srbina, on dobije ulicu. Razumete? To je problem. Znači, mediji su čudo. Mediji su, on kaže jednu fantastičnu definiciju u jednom svom eseju, to su vam, znate šta je javno mnjenje u rukama medija? Kao testo u rukama veštog pekara. I sad hoćete perecu ili hoćete veknu ili, ne znam, dobijete šta god poželite. E sad, narod, svaki je narod sklon tome da se iskvari. Ogroman deo italijanske populacije je u jednom trenutku, dakle, govorimo o emigranskoj populaciji, značajno participirao u razvoju italijanske mafije u Americi. Razumete, ali onaj pošteni italijanski bakalin koji je, dakle, svojim komšijama davao na recku i prodavao, ne znam, kad naruče, uzmu kilo jabuka, on stavio kilo i 200 grama, on je spasao obraz svim onim Italijanima koji su, dakle, da bili u mafiji. Jedno zrno bisera je dovoljno da se ta, ima jedna narodna pripovetka u Karadžiću, pa ću vam ispričati. Ako imate puna kola govana i jedan biser na dnu tih kola, vredi zbog tog jednog bisera zaroniti u taj izmet. Razumete, takav je i narod, pa mi smo narod Nemanjića, razumete, mi smo narod koji je rodio jednog Tesla, jednog Pupina, koji je rodio jednog Raska Petrovića, jednog, ne znam, Njegoša na kraju krajeva, pa Disa, pa Crnjanskog, pa Dučića, pa Šantića, pa Rakića, pa imamo se mi čime podičiti, a sad to što... Pa i na kraju krajeva i nas, da. A onda, prljavo vreme isprlja i narod i ljude, ali ponovit ću vam jednu stvar. Znate, onaj Johan Fischer je spasao obraz crveno-nemačkoj soldatesci u Srbiji. Svi oni koji su ubijali 100 za 1 su tog trenutka, dakle, bili obasuti salvama kosmičkog stida, kad je taj čovjek bacio pušku i rekao, neću da pucam u te seljake. Tako da, imamo, kad živite jedno iskvareno vreme, kad ste sa očačarima u kolu, onda vam ruke moraju biti garave. To će se ovdje složiti sa mnom. Moraju vam ruke biti garave. Ako vi živite, nemojte sad da ja ogovaram otačbinu 10.000 km daleko od nje, ali vi ste deo te otačbine. Ali ako vi živite tamo i morate da potplatite magaricu jednu da vam na pravi način porodi ženu, pa onda morate drugog magarca ili magaricu da potplatite da vam to dete primi u obdanište, pa onda redom tako, pa ne znam, pa onda vas ustavi policajac, pa i njemu treba da date nešto, pa na kraju da bi vam otac dobio grobno mesto i tamo treba da neku potplatite, onda je to prosto jedan onako zastrašujući fenomen. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan Family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Ako prodajete, kupujete, iznajemljujete kuću ili stan ili želite da saznate koliko vredi vaša nekretnina u Durham regionu, obratite se Vik Dejanoviću iz Royal Service Real Estate na telefon 905-924-4250 ili 416-835-3341. Možete poslati direktan e-mail na vic@royalservice.ca ili posetiti njegov website buyandselldurhamrealestate.com.
na prvom mjestu da vam se zahvalim što ste ovoga pomogli da se nabave i kupe mašine za ovaj projekat. Što se tiče samoga projekta, to je projekat proizvodnje peleta. Više je zamišljeno ovako da bude jedna pomoć ljudima koji nemaju posla na ovim terenima naše eparhije. Ovdje će biti zaposlene dve porodice i plus jedan od naših đaka koji će ovoga, ljudi koji će voditi zajedno s njima taj projekat. Jedan deo će uzdržavati sam sebe, a drugi deo će biti namijenjen za pomoć crkvama, manastirima i porodicama koje se greju ili koriste recimo ovoga grijanje na pelet. Ja se nadam i u Boga vjerujem da će to da funkcioniše kako treba. Mi imamo svoje šume, imamo svoje sirovine za proizvodnju toga samoga ovoga materijala grejnoga. Još da krenemo, a naravno prije toga da se Bogu pomolimo da krenemo i mislim da će uspjeti. Nadam se. Narod morate voleti. Da, morate ga voleti bez dileme. Te četiri iracionalne ljubavi su neopozive i definitivne ljubav prema detetu, jel da? Niste birali svoje dete. Pa ako imate neko slabovido dete u dvorištu koje se igra, nećete uzeti odlikaše i voditi kući nego to slabovido, pa šest meseci, ne znam, na vežbe, pa jel da? Ili ne znam, ako je tata, više biste volili da je akademik, a on je neki metalostrugar sa još jakim mirisom na pelinkovac. Opet vaše, jel da? E, tako je i sa otačbinom. Ali morate isto tako razumevati i potrebu da je kritikujete. I dakle, da u narodu kome pripadate, bez obzira što ga volite, dakle, vi ste u intelektualnoj obavezi da prepoznajete negativne osobine. To nije lako. Nije lako, znam, na osnovu vlastnog iskustva. Mi smo narod koji je pobio sve svoje lidere od 20. veka. Na računajući Broza. Sad, ad hoc samo pogledajte, od, ne znam, Aleksandra Obrenovića, pa ne znam, onda Aleksandra Karadjordjevića, pa ne znam, Stambolića, pa i Miloševića smo prodali za tepsiju ribe na Vidovdan, jel da? Ne možemo se baš tom nekom vrstom moralne čustine pohvaliti. A opet, s druge strane, mislim, ima još nekih negativnih osobina. Dakle, sklonost ka strančarenju, sklonost, ali i tako dalje, i tako dalje. A ta posrnuća o kojima vi govorite, pa kako su posrnuli? Kako ko? Ne vidim da je recimo, posrnuo... Ne, u politici, mislim. Da, u politici. Ne, kao intelektualci. Ne, ali kako je posrnuo, pomozite mi, Jovanović. Jovanović. Mora da beži. Pa pobego, nesrećnik, ne znam, da. Ovaj, ja, znate, ljudski je menjati se. I ljudski je grešiti, Latini kažu erare humanum est. Ali ne do te mere da sad pravite te neke velike obrte, ne znam, imanentne Vuku Draškoviću ili ne znam, razumete, sada ovome Vučiću. Ja sam lično, da, protiv, recimo, strašno sam bio protiv Šešeljeve politike. Strašno. Zato što je to politika koja s tom količinom bahatosti i političke netrpeljivosti vi možete da vodite poljsku radikalnu stranku ili kanadsku. Zato što Poljaka ima 70 miliona. Razumete? I imali smo mi neke, ne znam, lične sukobe i tako dalje, ali onda u jednom trenutku kažete duboki naklon kad je neko spreman da za svoju ideju provede 12 godina u ćeliji od 7,5 kvadrata. Ja sam bio u Hagu. Video sam kako izgleda iznutra. Znate, to je 2 sa 3,5 metra. I on je tamo za svoje ideje proveo ne 12 dana, nego 12 godina. Sad, koliko su njegove ideje validne i dobre, to je prostor za polemiku i možemo o tome polemisati, ali to je jedna vrsta prosto jedne moralne konstante koju morate poštovati, koliko god se s tom politikom slagali, ne slagali. A to što kralju veran, ja, znate tu pošalicu, pevala se posle rata, kralju veran, Titu odan, ja se zovem Jaša Prodan. Jaša Prodanović, koji je, da, bio ministar i u vreme kraljevine i u vreme Tita, pa ja sam izabrao da ne budem Jaša Prodan. Meni je susret sa ogledalom vrlo bitan i tako, jako mi je bitno da mi tragovi ne smrde nečovještvom. Ja idem nekom svojom
stazom, da trudim se da ta sta, da ne ostavim smrdljive tragove i za jedan uspešan život, i to je, verujte mi tako, je dovoljno da vas niko ne kune. Nemojte da vas niko kune, ako imate jedno koji vas blagosilja, onda niste zadovoljni. Tako da, ja i politika, ja idem svojim putem, ona me andrira, pa što bi rekao jedan vaš zemljak, pa gdje se sretnemo, gdje se ukrstimo, eto. To je, a ukrstimo se tu i tamo, pa eto. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo. Hamilton Conservatory for the Arts održat će jednovečernji klasični koncert kako bi se podigao fond za našu talentovanu sopranistkinju Vasilisu Atanacković, koja je izabrana i pozvana na program u Berlinskoj operi, za koju se prijavljuju talenti širom sveta. Koncert će se održati u Hamilton Conservatory for the Arts, nedelja 14. maj u 18:00, 126 James Street South. Za više informacije pozovite 905-528-4020. Dođite i uživajte u očaravajućem koncertu talentovanih muzičara i pevača. Evo i ovom prilikom da čestitamo na Zlatnom vitezu koju ste nedavno dobili u Moskvi. Bravo! Da napomenemo da se u ovom trenutku više vaše drame igraju u Rusiji nego u Srbiji. Mislim da su u Srbiji samo jedna igra. Pa igra se malo više, ali ne dobro. Igraju se dve igre. Da, spremate, da li spremate nešto novo? Evo, spremam, da. Postoji nekoliko video cenzora. Da, taj represivni aparat politički, kome vam prete nekim komesarima, pa uhapsit će vas, pa ne znam, pa se vi plašite Sibira ili ne znam, neke Mitrovice, Požarevca, pa pravite neke ustupke, pa ne znam, drugi, pa treći, pa... Onda postoji ceo cenzorski mehanizam, recimo, u represivnim aparatima. Tako što odnosite komad ili roman na čitanje nekom, nazovi uredniku, u stvari to je čovjek koji je cenzor, pa on kaže, aha, ovo može ili ovo ne može. Pa onda neki umetnički savjeti, pa dok to dođe do scene, pa i tako dalje, i tako dalje. I najgora vrsta cenzure je autocenzura. Znači, kad vi, počevši bilo koju vrstu umetničke rabote, sliku, roman, knjigu, film, sasvim svejedno, krenete od autocenzure. E sada, od te autocenzure o kojoj govorim, dakle od straha, od represije, je još gora autocenzura indukovana sirotinja. Sad ću vam objasniti kako. Znači, ako imate potrebu da napišete recimo neku dramu o Kraljeviću Marku, primjera, da, pa onda, ne znam, tu treba da bude još jedno 15 likova, da ne možete bez Jerosime, pa ne možete bez ovoga, bez onoga, pa ne znam. Pa onda to je, znači, ali to je i drama koja mora imati kostim. Znači, mora se šiti kostim, oružje, pa scenografija, pa onda 15 glumaca, to znači svako veče 15 honorara ili 15 varijabila nekih. Ma, to je skupo, pa daj onda da to, nemoj da to bude Kraljević Marko, neka bude nešto savremeno i nemoj da bude 15 ljudi, neka bude 5 i onda dobijete nekog malog bastarda mrtvorođena koji će biti, je li tako, kratkog veka. E, tako da onda ja sam odustao od tog autocenzorskog modela u kome ću sad neke svoje drame prilagođavati sirotinji. Nego sad sedim i pišem, drama nije sardina, pa mislim, nema rok trajanja, da, pa igraće se. I igraju se. I sad sam napisao jednu dramu koja se bavi 918. modelom. I sad, koliko je nama Srbima naša istorija sakrivana, sad će vam biti jasno. Znači, o Drugom svjetskom ratu znate dosta toga. Da, i sto za jednog, i ne znam, Banjica, Jajinci, i patrole, i tako preko tih nekih istorijskih falsifikata umetničkih, a umetnost je po logici i po definiciji falsifikat, jer ona ima umetničku transpoziciju, nije, čak ni dokumentarni film nije do temere veristički, zato što ima upravo taj pogled na svet autora, je li tako? I onda, zahvaljujući recimo i čak nekim otpisanim, ili tako nekom, vi znate da su ti neki Nemci nosili šmajsere, da su išli u patrole po trojica, znate, čuli ste za Banjicu, za Jajince, ne znam, za Staro Sajmište. U Prvom svjetskom ratu ne zna niko ništa. Ne znaju, recimo, da je Prvi svjetski rat u Beogradu bio strašniji nego drugi. Da je
to bio, recimo, prvo grad bez muškaraca. Jer su svi muškarci otišli sa vojske. Da su te četiri zime bile najhladnije zime u istoriji Beograda. Kao za inak. Sve su izložili ljudi, uključujući i Ramovac lik. Podizali su parkete. Jedan ludi pančevac je zapladu, recimo, preko Dunava za pivo preterao Bašaricu. A sad, dakle, čak se i priroda zavarila protiv Beograda. Osam vešala ste imali četiri godine na platovu između hotela Moskva i Balkan, koje su stalno radili. Imali policijski čas, imali patrole koje su imali pravo da pucaju dublju na licu mesta i tako dalje. Preke sudove. Četiri godine prekih sudova u Beogradu i normalna Austro-Ugarska kao jedna ozbiljna carevina je odmah dovela jude u Beograd, okupacijenu vlast, tu su došli geometri, sudije, profesori, na zidovima srpskih škola u Beogradu su visili portreti Franje Josifa. Učio se, dakle, program, nastavni plan i program Austro-Ugarski, dovedeni su učitelji iz cele Austrije, uglavnom najviše iz ovih krajeva gde se govorio u to vreme srpsko-hrvatski, je li tako? Znači, iz Boke je dosta ljudi bilo, iz Hrvatske, iz Vojvodine. I dakle, moja se drama zove Učiteljica i bavi se, dakle, povratkom srpske vojske u Beograd. Eto, to je ta neka 1918. godina i trebao sam da igram u Narodnom, pa sam tu dobio neku malu zabranu. Nisam da je dobar. Treba da se igra u jednom drugom pozorištu, ali ne smijem da vam kažem gde, napravit će mi neku smicalicu. Nemojte da kažete ništa. Čućemo. Da. Mala dopuna, 1916. Da. Prvi put se latinica pojavila u Srbiji. Da, da. Prve novine, prvi put na latinici u Beogradu. Pre toga latinice nije bilo u srpskim krajevima. To je... Znači, bit će iznenađenje. I drugo, imam... ja nisam bio dovoljno mudar, ja sam iz dobre kuće. Dosta sam toga dobio, nasledio od oca, majke, od dedova svojih. Tako nekako se to fokusiralo na mene, jer sam bio jedini muški potomak u dve porodice, pa. I puno toga, dosta sam toga i zaradio. Tako da, ne smeta mi što ne radim s te materijalne strane, koliko mi smeta to što mi kradu najlepše godine života. Sad sam dovoljno mlad, još uvek, čini mi se da u meni ima dovoljno energije, a u isto vrijeme imam i dovoljno nataloženog iskustva. Sad sam najbolji. Sad ko hoće da me ljubi, izme večeras. Govorim to metaforički, dakle, sad bih mogao da dam najviše. Metaforist. Razumem. Ne daj mi da dam. Zašto se ovo tako da, Više u novi lama u Beogradu nudio se. I ako budem, Manjinama, pravi pa. Ne mogu da dobijem, recimo, znate kako, i sad u Srbiji imate tu stipendiju za film. Dobijete, konkurišete. Jel vam ja smetam tamo dobijem? Ne daju mi, ne mogu, ne žalim se, ne lamentiram. Pa mislim, jel vi nećete moj film? Pa tim gore, pa vas idem ja na mora. Razumete? Imam neku kuću na moru, u Boki podnem tamo i super mi je. Ali mi nekako žao tih tragova iza mene je moglo da ostane malo više nego što će ostati. Tako da, i sad šta je tu poenta? Znači, eto, to je recimo jedna od dobrih osobina Evrope, što se ona kulturno prožela. I sad vi možete imati tih grantova i tih fondova jako mnogo, ali da biste imali pravo da konkurišete, recimo, na bilo kom francuskom, recimo, ili grčkom fondu, sasvim svejedno, vi morate dobiti inicijalna sredstva u matičnoj državi. A meni to ne daju. E sad ne lamentiram, ne žalim se, samo vam pričam. Tako, toliko. Tako da, ako vam budem rekao da se ovo igra u Beogradskom dramskom, možda mi naprave neku spletku, pa vam zato neću reći gde se igra. To je, Dobro, znači. Iskusite najbolje od inovacije. Nissan vozila po vašem ukusu. U High Park Nissan očekuje vas tim profesionalaca spreman da odgovori na sva vaša pitanja u vezi Nissan automobila i niskih kamatnih stopa. Postanite deo Nissan family. High Park Nissan, prvi Nissan dealership u Kanadi, je vaša autokuća. Dođite se upoznamo.
Humanitarna organizacija Canadians for Children at Health Risk vas poziva na koktel sa aukcijom slika i muzikom. Pridružite nam se 27. maja od 18 do 21 čas u Menu Life Centru u Yorkville, ulica Charles Street West 44 na 31. spratu. Za više informacija otiđite na childrenathealthrisk.com. Dragi gledalci, došli smo i do samog kraja naše današnje emisije. Možete nas gledati opet za 7 dana. Za sve sugestije, informacije i mogućnosti reklamiranja možete nas naći na našem web sajtu srbijantoronto.tv. Možete nas pratiti na Twitteru i lajkovati na Facebooku. Moje ime je Miljana Ristić, hvala vam na pažnji i veliki pozdrav iz Toronta.